Dobrodošli u ovo nedeljno izdanje emisije Rokin zvrka. Gost današnje emisije je neko ko ne voli inače da se pojavljuje mnogo u medijima, ali čije ime sigurno dobro znate. Ovaj kantautor, scenarista, glumac i reditelj je neko ko je pravi rock'n'roll, ako pod rock'n'rollom podrazumevamo način života. Sam čito članak o pedofili, o nesretnim žrtvama njihovoj familiji. Kolja, ljudi odlepljuju na tvoje pesme, da se razumemo, iako su bile malo manje promovisane nego što je trebalo da ih promovišemo, ali svi očekuju negde tvoj koncert, jel će ga biti u skorije vreme, pošto si ovde teško već neko nedelje? Pa posle čekaonice, četvrtak, smo imali čekovnicu i tu smo sjeli sat vremena za prijatelje, onako neka mala svirka da malo onjušimo scenu i da, pošto smo početnici, krenuli smo tek u posao, u sviranje. Mislim, ja sam početnik, ovi ljudi nisu, ja sam tu jedina rupa, ovi ostali ljudi znaju da sviraju. Bilo je jako fino i uradili smo to što smo htjeli da uradimo. E sad, taj veliki koncert, odnosno taj prvi, da kažem, koncert će biti zajedno u roku od mjesec dana, ja mislim da će biti. Pa sjajno, znači svi ljudi koji očekuju toliko dugo tvoj koncert imaju sreće da će se desiti u narodnom periodu. Da, i to će biti ljudima, znači se da je, ovo se u četvrtak nije znalo, a ovaj veći koncert će biti objavljen i bit će na Isprovovisano. Da, Facebook, ovo ono, bit će i medijima i tako. Dobro. Izdao se tri albume, ili tako? Da, ima je neki... Mama nemoj plakati, Kolja, i Grobovlasnici, da. I sve vreme si radio sa Vojom Arovicom. Da. I kako je to izgledalo? Radili smo filmsku, ima jedan disk filmske muzike, to isto sa Vojom. Pa, Voje je na neki način povuko nogu. On je prvi me uveo u studio i rekao, ajde da to snimimo i od tog trenutka je krenula ta saradnja. On je čovjek koji razumije to što radim, voli to što radim, ja volim način kako on radi, kako svira, kako razmišlja o muzici, nekako se nadopunjujemo i u toj dinamici tog odnosa se desila ti albumi. Tvoji tekstovi onako deluju, u stvari ti ne prezaš da kažeš bilo šta što ti je u dnu duše. Se može reći da su tvoji tekstovi iz dna duše? U umjetnosti se boduje i računa jedino iskrenost i ti u stvari nemaš drugog izbora nego da otvoriš, da se otvoriš i šta ispadne. U suštini, iz tebe šta ispadne. Hoću da kažem da svaka laž i sve to što čovjek može da uradi da bi sakrio sebe ili da bi prodao neku priču, u jednom trenutku se okrene protiv tog umjetnika. Da, znači nema foliranja nikakvog. Ma ne bi trebalo da bude, to jednostavno ne, mislim. Je li tebi muzika ventil ili punjač? U kakvom raspoloženju ti... Si ti najkreativ, kad si tužan, kad si srećan, kad si ljut, pesan? Ne znam, nemam odgovor na to pitanje. Jednostavno radiš nešto i nešto izađe na kraj. Moraš da sjediš za gitarom i da sviraš. Moraš da utrošiš neko vrijeme i onda ako nešto se desi dobro, to sačuvaš, ako nešto se desi loše, to zaboraviš, baciš. To je jednostavno... Proseku, koliko pesama ti baciš? Pa ne znam. Primjer, od 10 smišljenih, zadržiš ih koliko? To ne znam, na komad ne znam, ali... Na 10 deka. Ne znam, ali se to vremenom nekad se ne napiše po pola godine ništa, pa nekad... Mislim, zavisi od perioda života i... I smrti. Da.
Koliko ti je teško da izbalansiraš između svih svojih profesija? Pošto si i reditelj, i scenarista, i glumac, i kantautor. Ja sam to radio, muzikom sam se bavio iz neke potrebe velike, koja je još od rane mladosti, a ove druge stvari sam radio da preživim. I onda je to sve pomalo postalo, onako, svašta sam radio i nije dobro kad čovjek svašta radi, kad se ne fokusira na jednu stvar, kad ne daje sve što ima svoju energiju na jednu stvar, ali sam morao zbog posla i zbog preživljavanja da radim svašta. Sad ćemo vidjeti šta će se od svega toga. Ali ja sam završio pozorišnu režiju, ja sam pozorišni reditelj, to mi je temelj, to mi je svo znanje koje imam, vučem iz toga. I tako, osjećam se tako, ne osjećam se kao muzičar. Dobro, to je bar sve u okviru umjetnosti, pa može i da se nekako sklopi u jednom. Ma dobro, ali umjetnicu, možda se napravi teatar na bilo. Svaki čovjek je umjetnik, imaš stolara, pjesnika, imaš, ne znam, pekara, pjesnika. Svaki čovjek, evo, kolega snima, on može da napravi umjetničko djelo od kadra, najobičnijeg kadra, da napravi kreaciju od toga. Zato svaki čovjek je pjesnik. Čovjek je kreativno biće. Jeste, tako da to umjetnici su, uglavnom, oni koji sebe nazivaju tako, uglavnom je to, onako, ne bi trebali to da radi. Da. Hoćeš da mi kažeš neku tvoju pesmu? Mislim, ja imam omiljene tvoje pesme, ali ajde kaži ti neku tvoju pesmu, moju. Da stavim na listu, da. Pa ne, ja imam samo jedan spot. Znam da imaš jedan spot, ali nema veze, ja ću ti stavim. Ima onaj YouTube snimak sa slikom, nema veze. Da. Bitna je pesma, valjda. Pa jeste, ali u ovom slučaju je to zaista ta Moram biti jak, koja otvara album. To me je jako draga pjesma i za nju smo iz tih razloga i napravili ovaj spot. I eto, to bi volio da pustiš. Baš, stavit ćemo. Hvala. Hvala tebi. Tri sede vidim sam u rano jutro, dok ti spavaš teškim snom. Te dve, tri sede, sad su pečat, sad su znak da još sam glup. Da, još sam glup, al više nisam mlad. Te dve, tri bore vidim sam na tvome licu, dok mi spremaš doručak. Te dve, tri bore, sad su pečat, sad su znak da život tvoj tebi samo nije lak. Gledaš neki sport,
to novo biće, sad je pečat, sad je znak, da sutra ja, sutra moram biti jak. Sutra moram biti jak, moram biti jak, sutra ja, sutra moram biti jak.